Dobrodošli, gospodine Markoviću. Kakav je stav Narodne banke Srbije povodom aktualne rasprave u javnosti? Da li treba uvesti evro umesto dinara ili ne? Pa, Evropska centralna banka, nakon odluke Ekofina iz novembra 2000. godine, eksplicitno ne podržava uvođenje evra u zemlje koje najpre ne postanu član Evropske unije, a zatim prođu kroz takozvanu proceduru režim deviznog kursa. Dakle, jednostrano uvođenje evra bi ugrozilo odnose Narodne banke Srbije sa Evropskom centralnom bankom, ali bi i otežalo put Srbije ka Evropskoj uniji. Ono što je još važnije, ekonomski to takođe ne bi bilo dobro rešenje za Srbiju. Srpska privreda je privreda u periodu tranzicije. Kao takva, šokovi koji pogađaju srpsku privredu su različiti od šokova koji pogađaju eurozonu. Pa i adekvatna monetarna politika u Srbiji različita od adekvatne monetarne politike u eurozoni. Uvođenjem evra izgubili bismo mogućnost da imamo različitu monetarnu politiku. Rekli ste da bi to usporilo približavanje Evropskoj uniji. Na koji način? Pa na taj način što ukoliko idete protiv direktiva Evropske centralne banke i protiv direktiva Ekofina, Ekofin je Evropski komitet koji se sastoji od ministara financija Evropske unije, ukoliko ne poštujete njihove procedure, time dovodite i u pitanje, dakle, pregovore sa njima. Svakako da ćemo u procesu eurointegracija doći u jednom momentu i do aktualizovanja priče o uvođenju evra. Kako je uopšte izgleda ta procedura? Ta procedura je sledeća. Dakle, zemlja najpre mora da postane član Evropske unije i vi znate koje su sve procedure političke i ekonomske kako bi zemlja postala, prošla kroz period prilagođavanja i postala član Evropske unije. Nakon što zemlja postane član Evropske unije, zemlja treba da aplicira da uđe u takozvani režim deviznog kursa. To je period prilagođavanja u kome postoji relativno fiksni devizni kurs, a u kome zemlja treba da pokaže da stopa inflacije, stopa budžetskog deficita i stopa javnog duga nije mnogo različita u odnosu na ostale zemlje eurozone. Taj period traje minimum 2 godine, ali uobičajeno je da taj period traje dosta duže. Dakle, postoji neka određena vremenska procedura i vremenski okviri koji traju nekoliko godina. Kad bi se to uvelo, kako bi se odrazilo uopšte na građane i na privredu? Pa ukoliko se uvede na ovaj regularan način putem procedure, to će naravno imati pozitivne uticaje u smislu toga da će stabilnost u zemlji biti veća i rizik zemlje će biti manji. Takođe, vi nećete imati troškove konverzije valute ukoliko menjate valutu, a i valutni rizik preduzeća i građana će biti manji, iako ne potpuno uklonjen, jer ćete uvek imati određene građane i preduzeća koji će imati obaveze u dolarima ili u švajcarskim francima. A da vas podsjetim, oscilacije između kursa dolara i evra su mnogo veće nego oscilacije između kursa dinara i evra. Ukoliko uporedimo kurs dinara u odnosu na isti dan prethodne godine, vidjet ćete da je dinar prema evru oslabio, ali je prema dolaru ojačao. Sa druge strane, imamo i neke negativne posledice, čak i tada. Negativne posledice su to da devizni kurs nije uzrok, već je posledica onoga što se dešava u privredi. Kao takav, on je jasan signal privrednicima u koje sektore treba da ulažu, koji sektori su isplativi i konkurentni u odnosu na okruženje. Mi ćemo, ukoliko uvedemo evro i kada uvedemo evro, izgubiti taj signal. Sa druge strane, gubimo takođe i činjenicu da je devizni kurs automatski stabilizator privrednih prilika. Dakle, onda, kada se razvijamo i rastemo sporije nego što bi trebalo, slabije nego što bi trebalo, devizni kurs se tako prilagođava da stimuliše taj rast. I obrnuto. Onda, kada se razvijamo brže nego što je to dugoročno održivo, devizni kurs se automatski prilagođava kako bi doveo taj rast na jedan održiv nivo. Da li možete da uporedite kako su iskustva zemalja koje su prešle na evro u odnosu na one koje nisu izvršile u konverziju? Zemlje koje su već u eurozoni i koje su pristupile eurozoni na ovaj regularan proceduralan način imaju pozitivne, tokom ove krize, pozitivne konsekvence tog pristupanja. Dakle, one imaju pozitivne konsekvence u smislu veće stabilnosti, manjih rizika i tako dalje. Međutim, ukoliko pogledamo zemlje koje su u Evropskoj uniji, a koje još uvek nisu pristupile eurozoni, vidjet ćemo da je ova kriza pokazala da su one zemlje Evropske unije koje imaju fleksibilan kurs prema evru mnogo bolje prošle nego one zemlje Evropske unije koje imaju fiksni devizni kurs prema evru. Dakle, zemlje sa fleksibilnim su, na primjer, Poljska i Češka, zemlje sa fiksnim deviznim kursom prema evru su, na primjer, Baltičke zemlje. Pad društvenog proizvoda, izvinjavam se, bruto domaćeg proizvoda u Baltičkim zemljama u 2009. godini je blizu 20%. U Srbiji je to 2,5, dakle ovo je mnogo, mnogo više. Rast nezaposlenosti je gotovo udvostručen. Gospodine Markoviću, hvala vam na vašem vremenu koje ste odveli za naše vesti. Hvala.